Ćao porovci, ja sam Jana, ovo je moja najbolja prijateljica Lucy. Danas ću joj napraviti kućicu u Minecraftu. Napraviti kućicu. Ovdje i danas radimo kućicu. Evo kako je gradim kućicu. Biće super kućica. Jel da, Lucy? Da. Idem ti napraviti kućicu. Gradimo je kućicu neku dobru, ali ne baš veliku, ali bit će dobra. Tako da i obavezno se subscribeujte i lajkujte na naš kanal. Evo kako radim kućicu. Super mi ide. Jel da, Lucy? I ova kućica će biti samo za Lucy. Biće joj super. Evo ga kako gradim kućicu. Lucy je baš sretna da radi kućicu. Sada smo u kreativu. Ako ne znate šta je kreativ, to je kada imate ove sve stvarčice i tu uzmete i imate riječ beskonačno. To vam je, tako da to vam je beskonačno. Lucy ti se sviđa. Rekla je upravo da. I ne mi se sviđalo. Isto. I sad idemo napraviti kućicu. I upravo sada radimo kućicu. Nadam se da joj se sviđa. I sad ćemo postaviti tu jedan blok, pošto mi treba. Evo ga. Malo ćemo se spustiti da bi mogli napraviti Lucy kućicu. Jel da, Lucy? Da. Malo smo krivo napravili, ali super mi ide u ovome. Tako da ovo će biti super kanal. Zapratite naš kanal u linku. Kanal Čopor Lucy glavna.
Čeka svoju kućicu. Čeka svoju kućicu. Isto. Jesi čuli nešto gore na tavanu? Doći će vrijeme da ga istražimo. Jel da, Lucy? Da. Lucy, evo ga što možete da vidite, Lucy cijeli koliko se Je li gotova kućica? nije. Još treba za Lucy. Svašta nešto. I bit će super kućica. Ja mislim da nešto strašno gore na tavanu ima. Čuo sam opet neke zvukove. I ja. Doći će baš vrijeme da ih istražimo. Treba prvo proći kat. Otići gore. Lucy, je li to strašno gore? A pas. Ti si vođa, ti moraš reći ili idemo gore ili ne. Idemo gore. Ne još. Evo, Lucy je otišla malo da tamo, ali nešto ne znači. Malo, nema veze. Mi ćemo jednom sve nešto napraviti. Kućicu. I evo ga. Još nam fali tu da popunimo i onda možemo, tu ćemo napraviti malu terasu za Lucy. Da je bude neko udobno, naravno. I Se tu čuju neki zvukovi. da, Stavana. da. Šta je to? Ne znam, ićemo istražiti tavan, ali ne još. Ne. Nije vrijeme, trebamo se popiti gore. Ali prestrašno i Lucy se boji. Lucy, šta je to? Ne idi gore, Lucy, ne idi, dođi tu. Tu. Šta Mrak. Duhovi, dosta za danas. Pratite nas, subscribe-te se, lajkajte. Da vidimo šta se tu gore događa. Da. Ako želite, snimamo drugi dio sutra. Gang! Ćao!